Najlepše priče za decu. Čarobni pas Leo. Leo je bio pas niskog rasta koji je živeo pored parka u koji su svakodnevno dolazila deca. Ali na njega niko nije obraćao pažnju zbog njegove veličine. Svi su mislili da tako mali pas nije dovoljno pametan, brz i spretan i da ne može da učestvuje u igri ni sa decom, a ni sa drugim psima. Kada bi pokušao da se priključi nekoj igri sa decom, oni bi ga ignorisali, pa se tužan vraćao na svoje sigurno mesto i posmatrao igru iz svog ugla. Isto se dešavalo i kada su drugi psi u pitanju. Svi su bili veći od njega, pa im nije bilo zabavno da se igraju ili trkaju sa Leom. Iako deca, a ni drugi psi nisu obraćali pažnju na Lea, on ih je sve dobro poznavao. Znao je ko se kako zove, ko koju igru najviše voli, ko je dobar sportista, a ko je dobar umetnik. Znao je i koja deca su nestašna, pa je vodio računa da ne bude u njihovoj blizini. Međutim, deca nisu znala ništa o Leu. Nisu primetili da njegove oči imaju čudan sjaj, a ni da njegov lavež nije običan. Nisu primetili ni da Leo ima čarobne moći. Znao je da laje i da igra uz ritam muzike. Nije imao prijatelje i nije imao sa kim da se igra, pa je uživao jedino uz muziku. Jednog dana dok je Leo ležao u svom skrovištu, začuli su se veseli zvuci pesme koje Leo nije mogao da odoli. Toliko se opustio i zaneo da nije ni primetio da su dva dečaka, Petar i Luka, u parku, pa je počeo da igra i da laje u ritmu muzike koja ga je očarala. Dečaci su začuđeno gledali u psa, ne verujući šta vide. Kada se pesma završila, Petar i Luka su prišli psu koji je zbunjeno stao i postiđeno gledao u pod. Leo je pokušao da prođe pored dece i da ode u svoje skrovište, ali dečaci nisu želeli da se odvoje od tog neobičnog psa pre nego što mu čestitaju na umeću. Počeli su da ga maze i da mu objašnjavaju da je on jedan poseban pas koji ima neverovatne moći i da nema razloga da krije svoj talenat, jer će i svi drugi, kao i oni, uživati dok ga gledaju i slušaju. Muzika je pomogla Leu da ga neko primeti i da stekne prijatelje. Više nije bio usamljeni pas na kog niko ne obraća pažnju, već je postao omiljeni prijatelj dece iz parka i svakodnevno je uživao u njihovom društvu. Postao je glavna zvezda na zabavama, a posebno je voleo rođendane jer je tada mogao dugo da igra i da peva uživajući u muzici i prijateljima.